Moje ime na latinskom koje znači Renatus ili ponovo rođen, novo rođen. Znači ima tu neku simboliku da dajete nekom drugi život. Svi ti ljudi koji skoče imaju neki problem. Kad ih izvadite iz te ladne vode, oni su u šoku. Ne znaju šta da vam kažu. Kad čujem neko da je u vodi ili vidim da je neko u vodi, imam neki u sebi neku nelagodnost. Meni srce bukvalno će da iskoči iz grudi. Plašim se nekada mi srce ne pukne iz straha nekoga, samo da li ću stići na vreme. Dunav ne prašta, Dunav uzima. Svaki problem je rešiv i može da se reši ukoliko to treba prvo porodica da prepozna i da vidi da neko ima problem. Život u balansu. Razgovori sa dušom. Nedelja u 13.